Evropski parlament usvojio je rezoluciju o Srbiji kojom poziva na sprovođenje nezavisne međunarodne istrage o navodnim nepravilnostima na decembarskim parlamentarnim, pokrajinskim i lokalnim izborima. Bilčik kaže da su poruke vrlo jasne, kao i da je u najboljem interesu Srbije da prihvati konstruktivne elemente rezolucije. Predloženo je i uslovljavanje i dalje finansijske pomoći Evropske unije Srbiji, a Ana Brnabić kaže da rezolucije dođu i prođu i da ovo nije ni prva, a neće biti ni poslednja, ali da će večno ostati zapisano da su u Srbiji postojale političke stranke i ljudi koji su sami tražili ukidanje suvereniteta sopstvene zemlje. S druge strane, opozicija rezoluciju smatra velikim uspehom i pobedom. O tome, ali i o ostalim vestima iz zemlje i sveta u prelistavanju štampe, razgovaram sa Ibrom Ibrahimovićem iz Biroa za borbu protiv trgovine ljudima i Markom Blažićem iz Centra za društvenu stabilnost. Juče i rezolucija i Savet bezbednosti. Ajmo da krenemo od ovog Saveta bezbednosti. Čuli smo juče i obraćanje predsednika, čuli smo na to šta je tvrdio Kurti. I Karolin Zijade i ruski ministar i predstavnici Sjedinjenih država, svi su oni juče dali svoje viđenje situacije na Kosovu i Metohiji. I da li ste juče čuli nešto novo, nešto drugačije? Da li ste videli neke poruke, šta ste pročitali između redova od onoga što ste čuli u obraćanju u Savetu bezbednosti? Svakako ću prokomentarisati obraćanje predsjednika i generalno Skupštinu Saveta bezbednosti, sednicu Saveta bezbednosti Sjedinjenih nacija, ali ne bi ja odvojio ono što smo gledali juče u Evropskom parlamentu i ono što smo gledali u Savetu bezbednosti. Povežite. Upravo smo imali priliku da vidimo dve Srbije, sliku dve Srbije, gde su ljudi koji su otišli u Evropski parlament direktno zahtevali da se ukine suverenitet sopstvene države. Znate ono kad kaže teritorijalni integritet i suverenitet. I upravo ti ljudi koji su otišli u Evropski parlament krše i teritorijalni integritet i suverenitet sopstvene države. Kako? Pa upravo taj spektar politički je za nezavisno Kosovo. Upravo oni su išli da mole da im stigne pomoć od Viole von Kramon, Šidera, Picule, svih evroparlamentaraca koji na svakom koraku pokazuju upravo delovanje protiv Srbije. Ali gde ste vi čuli da se one zalažu za nezavisno Kosovo? Biljana Stojković, koliko ja znam, i generalno ljudi iz Zeleno-levog fronta, stranke Moramo, su više puta otvoreno govorili da... Je li ona bila juče? I ona je bila juče. I bila, dobro. I ona je juče bila. I čak i da nisu pozivali i otvoreno govorili da je nezavisno Kosovo realnost kojom se treba pomiriti, čak i da nisu to radili i javno govorili, a jesu, oni su upravo išli da traže pomoć i nadali se da će dobiti pomoć od pomenutih evroparlamentaraca koji su otvoreni NATO, koji su otvoreni albanski lobisti za nezavisno Kosovo, za rezoluciju da su u Srebrenici desio genocid i sva ona ključna nacionalna pitanja koje srpski narod negde stavlja srpskom narodu teret krivice. S druge strane, imali smo u Savetu bezbednost da je predsjednik Aleksandar Vučić državnički branio interese. I vrlo mi je to zanimljivo deo pitanja kada ste rekli šta sam između redova pročitao. Ja mislim da je ono novo i što se par puta u našem i obraćanju predsjednika Aleksandra Vučića, a i u pismu koje smo poslali da bi se sazvala sednica Saveta bezbednosti, a to je ta formulacija nepodnošljivi uslovi. I ja mislim da će se upravo na toj formulaciji insistirati u budućnosti, zato što mi otvoreno na delu imamo politiku Aljbina Kurtija, čiji je krajnji cilj etničko čišćenje Srba i proterivanja sa vekovnih ognjišta. I upravo ti nepodnošljivi uslovi i onda taksativno nabrajanje šta je sve dovelo do tih nepodnošljivih uslova, kao što je 699 etnički motivisanih napada, što je porasto 300%. I sada da ne prolazimo sve one korake koji su mnogobrojni. Ali o tome smo svemu mi pričali, kad kažem mi, mislim i na naše predstavnike i na našu javnost. I mi ovde u studiju, pa koliko ste puta bili ovde, samo smo pričali o tome. I stvarno stiče se utisak da je to sve već bilo poznato i jeste i onima koji su juče slušali. Ko je juče... Je li bio neko juče ko do sad nije znao šta se dešava na Kosovu, a sad mu je jasnija slika? Mislim da je generalno međunarodnoj zajednici akterima koji su uključeni u pitanje Kosova, pre svega tu mislim na stalne članice Saveta bezbednosti, vrlo dobro upoznate sa situacijom na terenu i jednostavno, da se tako izrazim, ove
Velika Britanija, Nemačka, Sjedinjene Američke Države jednostavno nikad neće odustati od politike nezavisnog Kosova, zato što je to njihovo čedo koje su oni stvorili i kod njih ne može da dođe do zaokreta da oni priznaju tu svoju grešku i da recimo vidimo neke oštrije zaokrate po pitanju Kosova. I nije sada toliko ni bitno da li oni znaju ili ne znaju. Bitno je da smo mi i da mi u budućnosti iscrpimo sve međunarodne mehanizme, da konstantno insistiramo na pregovorima, da u tim pregovorima učestvujemo, da bi mogli da nađemo neko eventualno rešenje, put ka toj normalizaciji odnosa, jer je svima jasno da ako nema pregovora, a ovakva je situacija kakva jeste, onda je alternativa rat. A niko normalno neće da ratuje. I ja vidim sazivanje sednice Saveta bezbednosti kao još jedan međunarodni mehanizam i da se informiše javnost i da u nekim budućim pregovorima. Ali ono što je još bitno, samo kratko da kažem, vidimo oštra saopštenja State Departmenta, ali videli smo iz Nemačke neke signale da je ambasador pri takozvanom Kosovu oštro sudio to, pa smo imali da je predsednik Komiteta za spoljne poslove rekao, imali smo tu disonante tonove u samoj nemačkoj administraciji, ali su stigli vrlo oštre poruke iz State Departmenta i mi smo možda sazvali sednicu Saveta bezbednosti da vidimo da li će Amerika i delima da stane iza svojih reči. Da li će osuditi te jednostrane poteze Aljbina Kurtija? I ranije smo imali Eskobara koji kaže bit će za svo sa Kurtijem bez Kurtija. Imali smo svega, ali sve je ostalo na tom deklarativnom. I hoće li od ovoga što ste čuli juče išta biti drugačije? Ja bih zaista volao da bude drugačije, ali prosto sve ono što se dešavalo ne samo poslednjih godina, nego poslednjih 30 i nešto godina nam govori i ide u prilog tome da se zapravo neće desiti ništa. Ono što je tragično jeste da je ova inicijativa za sazivanje Saveta bezbednosti praktično sa strane Srbije, dakle praktično čuva negde integritet Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija koje bi negde trebalo da sama sazove sednicu Saveta bezbednosti. Znači, jesu zakazali sednicu zbog svog integriteta ili zbog naše? Zbog kršenja rezolucije 1244 i povelje Ujedinjenih nacija. Dakle, trebalo bi da štite sve svoje rezolucije i povelje koje imaju, ali prosto vidimo sve što se dešava u današnjem vremenu i integritet Ujedinjenih nacija je potpuno urušen. Ali je važno da na jednom mestu dođe veliki broj državnika i da negde čuje i našu istinu, makoliko su je puta čuli, negde je treba stalno ponavljati. Naravno, da li će se nešto promeniti, neće. Ulazimo u jednu veliku izbornu godinu i bojim se da ćemo vrlo brzo biti skrajnuti sa političke pozornice. To je ono što mene plaši, da će Kurti dobiti još veći manevar za još veći pritisak ne samo na Srbe na Kosovo i Metohiji, nego i na ostali nealbanski živelj. Ne smemo to da zaboravimo nikako. Dakle, to znači kad kažete bit ćemo skrajnuti iz političke pozornice, juče sam ovde sa gostima kad sam pričao, oni su rekli bilo bi dobro da im ne budemo u fokusu. I sad, je li bi bilo dobro da se oni sad bave svojim problemima i da se malo smanje aktivnosti ti njihovih izaslanika, svako ima svoga ovde, ima i koliko hoćete, ne možemo više ni da ih pobrojimo. I šta u tom slučaju se dešava ako mi više nismo prioritet? Mislim, nismo ni sad prioritet, ali... Da se razumemo, jednostavno dok je Aljbin Kurti na čelu privremenih prištinskih institucija, da li mi bili u fokusu međunarodne zajednice ili ne bili, jednostavno situacija na terenu će da bude vrlo, vrlo teška po naše sunarodnike u Južnoj pokrajini. A šta može još teže od ovoga? Može, evo, vidimo koje mogu... Da, 2008. Pa i ovo je sad tiha oluja što se dešava. I toj tihoj oluji doprinosi i ukidanje dinara, ali ono što je ekstremno najavljen potez koji bi po meni bio prelomna tačka, to je da su najavili uvođenje obaveznog služenja vojnog roka pri takozvanoj vojsci Kosova. Mislim da bi to bio mnogo veći problem od ukidanja dinara, a vidimo da su oni već zacrtali rok 2028. pa su taj rok skratili na 2026. da će uvesti obavezno služenje vojnog roka. To su neki potezi koji bi mogli da budu katastrofalni i da imaju nesagledive posledice. Tako da mislim da ta strana, da li međunarodna zajednica treba da im budemo u fokusu ili ne, ta medalja ima dve strane. Jedna je da jednostavno KFOR i snage KFOR-a na terenu su jedine koje mogu da spreče i možda neki nasilan pogrom koji bi se desio i ne daj Bože
scene kakve smo gledali 2004. S druge strane, ta međunarodna zajednica, nažalost, koja ima poluge moći na terenu i koja je zainteresovana za rešavanje te Pandorine kutije koje su sami otvorili, su oni upravo koji su i podržali Kosovo pri jednostranom proglašenju nezavisnosti. Ali kad kažete, bit ćemo skrajnuti, ovo je izborna godina, šta ovi kojima je ovo važna izborna godina, mislim na Evropu, na Evropsku uniju, mislim na Amerikance, iako pola planete u ovoj godini ima izbore, ali ovi su nekako najvažniji, ti su nam u fokusu, šta oni moraju da urade dok ne dođe do njihovih izbora, a da se odnosi i na nas? Pa oni imaju agendu koju sprovode, imaju veliku administraciju i njih izbori uopšte neće premetiti ili ubrzati ili usporiti procese koji se ovde odvijaju. Nesporno su, još se juče desilo, dakle, rezolucija u Evropskom parlamentu, jeste još jedan vid pritiska na Srbiju, dakle, kada su Kosovo i Metohija pre svega u pitanju, ali vidjet ćemo šta je pozadina svega toga za nekih mjeseci i po dana. Vrlo slična situacija u Makedoniji, Severnoj Makedoniji 2015. godine. Načine koji su praktično urušili suverenitet Makedonije jeste sličan ovom što se desilo juče, iako ta rezolucija zaista nije obavezujuća, ali prosto 2015. su Makedonci, četiri najvećih makedonskih partije, potpisale sporazum. Bila je prelazna vlada godinu i po dana koja je pripremala nove izbore. Tada je bio sukob politički između Grujevskog i Zajeva. Bio je onaj oružani sukob u Kumanovu i vi ste kao rezultat toga imali neke nove izbore gde su na drugačiji način pripremljeni. Izabrani su novi politički lideri i dobili ste Severnu Makedoniju danas kako jeste. Dakle, sa potpuno izgubljenim identitetom, suverenitetom. To je nešto što negde se svo vreme borimo i dalje smo nezavisni, suvereni zaista i to je nešto što košta i za to plaćamo cenu. Ok, sad ste pravili paralelu, zbog čega? Zbog toga što negde i za ove rezolucije... Jel nas čeka taj scenariju ili smo već nešto tog scenarija uradili? I za ove rezolucije koja je juče izglasana, negde nazirem želju opozicije da na taj način negde u nekom narednom periodu dođe na vlast. Jedno je želja, jedno je snaga. Želja je jedno, snagu ima Evropska unija. Evropska unija naravno to može da koristi kao alate neke ucene, ne kad smo samo mi u pitanju, nego prosto jedne kontrole unutrašnje u Srbiji da ukoliko neko ne pristane na neko političko rešenje može dobiti određeni pritisak da se desi vrlo slično što se dešavalo u Makedoniji. Ali ako stalno govorimo ovde, nije rezolucija obavezujuća i premijerka je rekla dođu pa prođu, nije ni prva ni poslednja, bit će ih još. Šta sad mi radimo? Jer mi dajemo previše pažnje tome, jer se previše osvrćemo na to, ako kažemo nije obavezujuća, pa nije obavezujuća, ili sad čekamo da vidimo, pošto to treba da ide Evropskoj komisiji, je li tako, šta će oni da kažu, kakav je uopšte sad redosled? Pa mislim da iz obraćanja Bilčika vidi se da ta formulacija da se samo konstruktivni predlozi... E, to šta znači konstruktivni da prihvatite? Pa to je upravo jasan signal od njega. Prihvatite ono što želite, što ne želite, nemojte prihvatiti. Nikakva međunarodna istraga svakako ne dolazi u obzir i on je više puta rekao da su za njega izbori završena stvar. S druge strane, mislim da ta sama procedura što ide dalje ka Evropskoj komisiji, da će tu biti kraj toj rezoluciji, da nikakve Srbija posledice od nje neće osetiti. Ali ono što je problematično i gde mi malo pažnje posvećujemo, to je upravo retorika kojom se, nažalost, opozicija u Srbiji obraćala tim evroparlamentarcima, gde ste vi, predsjednik Aleksandra Vučića, optužili da je Putin na Balkanu, a setimo se koga optužuje da je Putin na Balkanu i da širi maligni ruski uticaj, kako oni to formulišu, upravo Albin Kurti. Znači, vi ste istu retoriku Pavla Grbovića, Biljane Stojković i svih oni koji su bili u Evroparlamentu, imate istu retoriku obraćanja koju ima i Albin Kurti. Gde vi sobstvenog predsjednika, nebitno šta vi mislite njemu, nazivate i malim Putinom i govorite da širi ruski uticaj na Balkanu. To je vrlo opasno u ovim turbulentnim geopolitičkim vremenima. Znači, vi mogu slobodno reći, direktno pozivate da Evropska unija uvede sankcije vašoj državi. Ja mislim da bi se oni tome radovali, da bi oni pozdravili kad bi Evropska unija uvela sankcije Rusiji, jer bi se onda otežao život našem stanovništvu i onda bi se eventualno nadali da to neko nezadovoljstvo dovede do smene aktuelne vlasti i pada Aleksandra Vučića. Jednostavno, mora postojati neka crvena linija i vi se morate pomiriti sa činjenicom. Ne možete svim sredstvima, šta je sledeće?
da se vratimo u 99. pa da neko poziva da se Srbija bombarduje, da bi Aleksandar Vučić sišao sa vlasti. I ovdje uopšte ne parafraziram, nego meni je skandalozno bilo da vi sobstvenu državu, sobstvenog predsjednika upoređujete sa ličnošću i državom koja je, tako reći, na tapetu kompletne Evrope i gde nam je to da se... Ali evo, kad vi to sad kažete, kad nabrojite šta su radili predstavnici dela opozicije i kada kažete da ta rezolucija, da će njoj biti kraj kad dođe do Evropske komisije, znači onda nema tu sad nekog velikog traga koji će ona da ostavi. I ako ste sami rekli, Bilček rekao, prihvatite ono što vam odgovara, ono što vam odgovara. Ono što će ostaviti trag, to je svakako ponašanje i stavovi. To je ono što smo čuli, ko je rekao Brnabić, ili ko ostaće zapisano da je neko rušio svoju zemlju, integritet i suverenitet. Tako, i to je nesporna činjenica. I ne samo šta je usvojeno u toj rezoluciji, nego opet da pominjem, gde vi direktno targetujete svoju državu po pitanju po kom... Dobro, to je juče uspeo i da iskoristio i Kurti kad je odgovarao, kad je rekao... Upravo to govorim. Znači, vi koristite, imate u istom danu obraćanje Aljbina Kurtija u Savetu bezbednosti i sobstvene opozicije i imate istu retoriku obraćanja. Meni je to neshvatljivo i to je ono što će ostaviti trag i što je, nažalost, presedan... jedan presedan autošovinizma, mogu slobodno da nazovem tako. Ali vidjet ćemo šta se krije iz ove rezolucije za mjesec i po dana, ako vidite koliko su intenzivni događaji i koliko se događaji prekrivaju jedni drugima, dolaze izbori. Ja bih sačekao, kada je rezolucija u pitanju, da vidimo šta će se desiti zaista za mjesec i po dana. Ja sam zaista očekivao posle ovih izbora da ćemo raditi svi zajedno na jačanju unutrašnjeg dijaloga i smirivanju negde tenzija, da ćemo svi negde zajedno naći način da nađemo bar minimum... Jeste to mislili do sednice konstituisanja parlamenta ili mislite i dalje? Do konstituisanja, ne mislim više, do konstituisanja parlamenta sam zaista očekivao da opozicija dođe do jedne zrelosti u kome ćemo zajedno doći do bar minimuma nacionalnog konsenzusa oko važnih nacionalnih pitanja. I sad kad vidite da nećemo? Ovo što sad vidim jeste paralela koju sam dao sa Makedonijom, da negde postoji želja da se izazove još dublja politička kriza, da se naravno umeša strani faktori i da se naravno uvek postoji mogućnost za većim unutrašnjim nemirima i incidentima. Prosto ono što se desilo u Makedoniji jeste nešto što meni konstantno daje određeni strah da ovde dođe do nekih i većih sukoba. Ali do čega će doći, to sam pitao i Marka na početku. Ako uzmete ovdje šta je rekla juče Zijade i ona jeste, kako je govorila, govorila je o tome šta Srbi trpe na Kosovu, pa je rekla da nije moglo da se ovo uradi bez prethodnih konsultacija sa srpskim stanovništvom. Slično su imali i Amerikanci, i ambasador Alžira i ko je sve juče koga smo mi prenosili ovdje, ko se obraćao. Ali šta se menja? Doduše, pomenuli su oni svi i Banjsku i sve ostalo što je išlo. Ali šta se menja sad? Da li se uopšte išta menja? Mi smo juče ovde pričali o toj sednici s iščekivanjem da će nešto da se promeni. I hoće li se promeniti? Znate da diplomatska aktivnost mora da traje. I što je ovo za Vučića, kako je rekao juče, mala pobeda za Srbiju? Šta? Šta se desilo? Koji je to poen? Pa svaki put kad imate mogućnost zaista da ispričate svoju istinu, to jeste mala pobeda. Dakle, mi nemamo baš previše mogućnosti da u svetu neko, kao što to Amerika ili kao što kolektivni zapad, to radi u ime Kosova, to radi za nas. Dakle, vidimo vrlo dobro kako su danas pomešane karte. Dakle, Amerika je neko koji jeste napravio Kosovo, ne zbog Kosova, nego zbog geopolitike i zbog NATO puteva, već kako to ovde na ovom području se izrašalo. Dobro, i mi ovde nismo ni u najmanju ruku sanjari, da mislimo da će nešto da se promeni u njihovom stavu. Dakle, neće. Ali šta mi očekujemo da će Amerikanci, da će Evropska unija s Nemcima, bez Nemaca, da uradi što će biti drugačije? Znači, mi zaista to moramo da sačekamo da imamo šta će biti. Prosto smo sigurni da i Amerikanci, i Nemci, i Britanci imaju alate da zaustave Kurtija. Očigledno da Kurti to radi uz njihovu podršku i od njih očekivati bilo kakvu promjenu kad smo mi u pitanju, to zaista suludo. Ali nama niko ne sme da zabrani da i dalje da se borimo do kraja, dok god možemo, da nikad ne priznamo
nezavisno Kosovo i to jesu putevi. Naravno, moramo pojačati diplomatsku aktivnost. Mislim da Ministarstvo spoljnih poslova mora da pojača svoju aktivnost, da ambasadori u svim zemljama, pogotovo ovim zemljama Kvinte, moraju da podignu svoju aktivnost. Mislim da su uspavani, da prosto obavljaju tehničke poslove i da su diplomatsku aktivnost obavljaju. A kako smo došli do toga da budu uspavani? Vi imate vaše nacionalno pitanje koje nikako da krene da se rešava poslednjih 20 i kusur godina i mi sad kažemo, evo, dobro ste iskoristili formulaciju, nisu samo oni. I naša dijaspora nije puno uradila, nije uradila ni crkva, ni akademici, ni privrednici. Drago, jedan primer koji je mene zapanjio, na primer, nemam nijednu knjigu koja je prevedena na francuski jezik o vojniku iz Prvog svjetskog rata. O srpskom vojniku Prvog svjetskog rata, pričamo o prijateljstvu Francuske i Srbije, pričamo o srpskom vojniku. Mi nemamo ni jednu knjigu. Mi u Srpskom kulturnom centru u Parizu ne možemo da obezbedimo jednu običnu tribinu prijatelja koji je profesor na Versaju, koji se bavi otpriznavanjem i skupljanjem potpisa za otpriznavanje Kosova. Mi ne možemo da mu obezbedimo prostor da održi tribinu sa studentima. A kad kažete mi, koji mi? Pa pričamo o zemlji, mislim. Prosto pričamo o ambasadi, pričamo o kulturnom centru, pričamo o direktorima kulturnog centra koji su tamo bili. Prosto smo uspavani i netni, čekamo da to predsednik Republike uradi, čekamo da on to uradi za sve nas. Službenici uživaju privilegije, a obaveze koje imaju prosto je... Mi sad pričamo o tome kako treba radimo ozbiljan problem, dakle da rešimo ozbiljan problem, naše nacionalno pitanje, pričamo o tome, o zbiljnosti države, a sve se svodi, čekamo da uradi Vučić. Složio bi se po ovom pitanju 100% sa uvaženim sagovornikom i mislim da diplomatija i ambasadori, pogotovo u zemljama Kvinte i generalno državama koje su priznale Kosovo, a i one koje nisu, ne treba zaboraviti da se na dnevnom nivou vodi lobiranje iza zatvorenih vrata, što se kaže koja država da prizna ili da otprizna i ne treba zaboraviti, uvijek treba pohvaliti onu akciju za koju je lično predsjednik Aleksandar Vučić stao, a to je da smo uspeli da izdejstvujemo 27 ili 28 od priznanja, ta jedna država i dalje ostaje u statusu quo. I sad više nema većine, to znamo. Tako je, tu priču znamo. Što je velika stvar. Što je velika stvar po pitanju, pazite, pre te akcije Kosovo je moglo da postane država posmatrač, da nisu bili halavi, da se tako izrazim, sada više nemaju tu apsolutnu većinu u Skupštini Ujedinjenih nacija. S druge strane, sem nekih izolovanih slučajeva i za kojih država... Ali sad bi oni koji misle drugačije od vas, da su ovde vam rekli pa šta, pa i Palestina ima taj status, pa šta je uspela da uradi za sebe. Drugi bi vam rekli opet, pa nema tih Ujedinjenih nacija, to je sve devastirano, to više ne vredi ničemu. Ako nema Ujedinjenih nacija, zašto onda kompletno politički zapad i Aljbin Kurti kidišu da dobiju tu stolicu Ujedinjenim nacijama? Stolicu Ujedinjenim nacijama je nesporno jedan konstitutivni... Pa da, vidite koliko je kompleksno i zbunjujuće. Ja, zbunjujuće, ali ne treba tako neke stvari pojednostaviti, kao što je recimo da li postoje Ujedinjene nacije ili ne postoje. Definitivno da postoje i definitivno... Ne postoje, nego kolika im je snaga, kolika je njihova uloga. Kolika god da im je snaga, to je jedan od konstitutivnih elemenata svake države. Znači, pored teritorije, stanovništva, integriteta, suvereniteta, stolica u Ujedinjenim nacijama je još jedan element koji potvrđuje vašu državotvornost, državnost. Tako da ja to ne bi baš tako komentarisao i mislim da je to bila velika pobjeda i da upravo, i to je dokaz da diplomatska aktivnost može da donese konkretne, bitne, ključne rezultate. I sem eto izolovanih slučajeva kao što je država stala iza recimo ambasadora Marka Đurića u Sjedinjenim Američkim Državama, gde je mnogo učinjeno i tu je već bilo zadnji trenutak da li će nešto da se napravi neki pomaci kao, pa pazite kolika se digla prašina u našoj javnosti kada je najavljeno da će se uložiti pare u lobiranje u Sjedinjenim Američkim Državama, što albanski lobi radi od 60. godina, gde su milijarde narkonovca uložili u to lobiranje. I niko se ne pita dakle, taj novac je baš ih briga. I pazite, onda dođe jedna inicijativa po najvažnijem nacionalnom pitanju, kako ste i vi rekli, da se pare ubace u te lobi, kuće, pojedince, senatore, kongresmene, kako to već ide, i kod nas ljudi to sporavaju. Ali smo i mi bili pasivni decenijama. Decenijama smo bili pasivni i da budemo iskreni. Samo kritični. Tako je, i da budemo iskreni. Pitanje je da li smo i stigli na taj poslednji voz što se tiče lobiranja i generalno podizanja cijele te priče. I ako pogledamo i Menendez za šta je optužen, to je upravo korupcija što se tiče lobiranja i da je dobijao pare od tih albanskih hobija. To je neka posebna priča sad. A ako smo decenijama spavali, koliko sad imamo vremena da se razbudimo i trgnemo? Pa mi smo se razbudili, mi smo se trgli, evo ovo što ste pričali u Ujedinjenim nacijama, da smo negde
Kako smo se trgli ako malo pre konstatovali ste da je sve na Vučiću, da niko ništa drugi ne radi? U kontekstu otpriznavanja i broja zemalja koje ne priznaju Kosovo, jesmo uspeli da napravimo ozbiljnu diplomatsku aktivnost. Mi spavamo već 30-40 godina po tom pitanju. Dakle, mi smo imali negde 90-ih pogrešnu političku odluku, prespavali smo pad Berlinskog zida. To je jedna odluka koja je odredila narednih 30 godina. Nadam se, evo sad se ponovo mešaju karte, nadam se da će sad biti dovoljno snage, znam da ima i hrabrosti, da se donese prava politička odluka u kojom će Srbija smeru ići narednih 20-30 godina. Znači, to nisu lake odluke, to nisu odluke koje donose neke velike političke poene, naprotiv, vrlo mogu da budu negativno primljeni u narodu, ali prosto veliki državnici ne brinu o tome. Sa druge strane, pričamo o diplomatskoj aktivnosti. Zadnjih 30-40 godina. Evo, vi putujete, drago, po svetu. Evo, zašto ambasada služi? I ambasadori, kad se pojavljaju? I gde ste videli bilo kog ambasadora da je nešto krucijalno organizovao po svetu što će svoje, njegove zemlje, našoj zemlji, doneti nešto? A što mislite da je tako? Zato što se sećate pokušaja... Pa ne, ovo sam vas pitao, znam šta sam hteo da kažem. Je li nama sede pravi ljudi u ambasadama, ali opet te ljude smo mi selektovali odavno? Ja sam ubeđen da mi imamo kadrovskih promašaja velikih kada su ambasadori u pitanju i uopšte nemam problem da o tome pričam. I evo, pomenuli ste malo pre Đurića i svi koji se bavimo ovim poslom... Možda nije toliko u javnosti, ali on je aktivan u Vašingtonu i od američkih predstavnika ovde koji su dolazili mogli ste čuti da on radi dobro taj tamo posao. Za koga još ste čuli da radi posao, a ovim važnim zemljama? Evo, ja pitam vas. Ja znam za koga sam ja čuo. Sećate se Olivera Potežice, na primjer, kao ambasador. Kakve su to bile gromade? Ali evo, zaista, odlično pitanje, ne samo za nas, za sve nas, da se zabrinemo i da postavimo pitanje i da negde Ministarstvo spoljnih poslova zaista počne jednu ozbiljnu aktivnost po pitanju ambasadora i onog što oni rade. Dakle, koncept koji smo imali, očigledno nije dao rezultate, imali smo i ekonomske ambasadore koji nikakve rezultate nisu dali, a imali su za cilj da dovuku investitore. I opet investitore dovode jedan ili dva čoveka ovde, tako? Ali prosto, evo pitanje za MSP, zašto diplomatska aktivnost koja je neophodna kada su ambasadori u pitanju, prosto svode na tehnička pitanja? Da, dobro. I sad, ako stičete utisak da ovde sve se čeka na Vučića, a ovde ove aktivnosti koje ste rekli, tu nam je nekako uvek bio frontman Dačić, dakle, opet smo spala knjiga na dva slova, jel? Tako je. Pa po tom pitanju definitivno spala knjiga na dva slova i mislim da je to ono gde treba stvari da se menjaju. Da li su to... Samo izvinite, je li to kod nas... Zašto vas pitam? Ajde da kažemo sad ovo što smo pričali o ambasadorima. Mi nemamo kvalitetan odabir. Nismo napravili ko nam sedi u svetu na tim važnim mestima. Je li to naša boljka ili sad kada uzmete... Ko su vam činovnici u celoj Evropskoj uniji, pa vidite da je odsustvo lidera od Merkelove, nemate nego, pa i Makronovo to... Ali postoji bitna razlika. Da. Da tako uprostim, da kažem. Ima se... Hoću da kažem, je li to neki trend u svetu koji nije ni nas obišao ili nešto drugo? Trend u svetu može biti i ne mora, ali ono što je ključno da Evropskoj uniji i tim nekim državama, da se tako izrazim, njima se može, nama se baš i ne može. Mi imamo goruće nacionalno pitanje koje je upravo jedna od poluga kako treba to pitanje da se reši upravo diplomatija i lobiranje po belom svetu za sobstveni integritet države. Znači, mi ovde ne pričamo i ekonomski ambasadori su vrlo interesanta tema i vrlo interesantno pitanje, ali to je, tako da kažem, neki benefit. Da li će dovesti stranog investitora, kakvu investiciju može i ne mora, ali ovde vi imate krucijalno nacionalno pitanje koje mora da se rešava. I vi morate na dnevnom nivou da imate diplomatsku aktivnost i vi ste sami rekli da se dijaspora uveže, da dijaspora pomogne. Ja sam slušao koliko je to ambasador Đurić imao problema kada je došao samo po pitanju dijaspore koja je mnogobrojna, Čikago i okolina i Ohio. I neviđeni resurs. I neviđeni resurs koji nije iskorišćen i koliki posao je i napor trebao da se uloži da bi se koliko toliko ta dijaspora postala konzistentna. Ali simptomatično je da najlošije stojimo, vi me ispravite ako grešim, tamo gde nas ima najviše. Jeste, Nemačka, Austrija,
Amerika. Švajcarska. Pa dobro, u Švajcarskoj je zbog mnogobrojnog albanskih stanovnika Švajcarske. Pa dobro, znači dopustili smo da oni budu bolji i jači. Pa mislim da su pre svega, konkretno kod Švajcarske, mnogobrojniji i to je po meni definitivno izgubljen teren što se tiče Švajcarske. Ali komunikacija dijaspore i ambasada je vrlo zanimljiva priča. I mora da postoji svakako. Ona skoro da ne postoji. Mi sad imamo ministarstvo dijaspore i Đorđe Milićevića koji, moram da priznam... Bio je Đorđe ovde isto je to rekao. Zaista ima izuzetnu aktivnost, ali vi za godinu dana ne možete nadoknaditi sve ono što se nije sa dijasporom radilo prethodnih decenija. Dakle, dijaspora je ogroman resurs, ne samo lobistički, nego i ekonomski, vrlo je važan. Doznake su značajne prilivi u budžetu i prosto negde na njih nismo obraćali pažnju. Imamo naše ljude u regionu, takođe vrlo važne u Sloveniji. Imamo Savez Srba u Sloveniji koji izuzetno radi, koji nema nikakav kontakt sa ambasadom. Ali mi imamo... Što je neverovatno. To je potpuno apsurd. Mi imamo toliko naših uticajnih ljudi koji sede na važnim mestima od te Amerike, Nemačke, svuda po svetu. I vi sada... Primer je Pupin. Možemo da pravimo paralelu sa Mihajlom Pupinom, šta je sve radio za ovu zemlju. Ali znate kad izlazi ona koje su po meni besmislene, ali izgleda da i nisu toliko one liste 50-100 najmoćnijih ovde, onda gde izlazi, sad ne mislim na ove domaće, nego na strane, i ima, pre neki dan sam čitao, ne znam koji je bio magazin, uticajni Srbi u svetu. I sad se stvarno izvinjam, nisam zapamtio ime žene koja je... u naoružavanju tamo u Americi na čelu te kompanije koja je najvažnija. Dakle, i ona nije jedina. Imamo takvih slučajeva koliko hoćete. Ko treba da stupi s tim ljudima u kontakt? Ko njima treba da se obrati? Šta od njih da traži? Šta da im kaže? Na prvom mestu to su svakako ambasade, posle ambasade Ministarstva spoljnih poslova, ali ja ne bih isključio i da se formiraju posebne agencije ili sektori u okviru Ministarstva spoljnih poslova ili Ministarstva dijaspore. I pazite, to je sad jedna kompleksna tema gde imate uticajne ljude s kojima treba da se vode razgovori, što se kaže jedan na jedan, kada su ljudi na tako odgovornim pozicijama, ključnim pozicijama. Imate generalno podizanje dijaspore i tu ulogu aktivnu i aktivniju ulogu svakako mora da igra i crkva. Vi ste to spomenuli, svakako i kulturna društva. I ja bih spomenuo i Jarno Gujona koji radi jedan izuzetno dobar posao po pitanju Srba u regionu i dijaspori. I opet da pominjem, jedan kompleksan potez, mehanizmi su mnogobrojni, ali ono što je bitno, to je da postoji potencijal. I gde vi imate tako jedan ogroman potencijal da se stvarno konkretno nešto na terenu promeni, pazite, vi imate i u... Evo, kad smo kod Nemačke... Ali znate šta mnogo boli? Evo sad kad pričamo. Mi kažemo, mnogo su uradili albanski lobisti. Jesu, albanski lobisti. I sad mi imamo taj potencijal o kome mi pričamo, te toliko značajne ljude, uspešne, a jesu, i onda dođemo do toga. Pa bolje se organizovali kriminalci koji su dilovali drogu i platili ko da za njih lobira nego svi ti naši intelektualci. Eto, pa dobro, ja bih rekao da je istorijski u posledicu i zašto je to tako. Pre svega zato što su Srbi u Jugoslaviji mislili da je njihovo nacionalno pitanje rešeno. I mi smo do 90. godina jednostavno prespavali. Od 45. do 90. srpska inteligencija je spavala i mislila je da je nacionalno pitanje Srba rešeno i da svi živimo u jednoj državi. S druge strane, imali ste Albance koji su se borili za tu svoju nezavisnost i koji su jednostavno grabili da reše svoje nacionalno pitanje. S jedne strane, imate nas koji mislimo da je nacionalno pitanje rešeno i da je sa tom bajnom Jugoslavijom završeno svako pitanje i ujedinjenja Srba i generalno. Znači, jednostavno mislite da je vaše nacionalno pitanje zaokruženo. S druge strane, imate Albance koji kidišu za svoju nezavisnost, za Veliku Albaniju, za San Prizrenske lige i oni jednostavno ne žale novac. I vrlo je bitna ta karika u cijelom lancu, a to su upravo te narkopare. I nekad ne treba zaboraviti da kriminalci imaju uređeniju hijerarhiju i strukturu nego i same državne institucije. Pogotovo kad imate tako moćnu i razgranatu mafiju kao što je albanska. Nije baš da ni naša nije po svetu uspešna. Negde se treba ugledati na te narode. Dakle, mi nekako izbegavamo da nešto i učimo čak i od albanskog naroda. Imamo zaista ogroman potencijal. Pitanje je za nas, zašto mi ne koristimo taj potencijal? Dakle, ako vi svirate violinu, Marko, ja vam dam najbolju violinu, a vi je ostavite negde tamo ili je date nekom ko uopšte ne zna da je svira. Kadrovski kapacitet je važan,
Vrlo je važno da shvatimo da moramo da se borimo za nacionalne interese svuda i na svakom mestu, svi na svakoj poziciji na kojoj jeste. I to je nešto čime treba se pozabavimo. Burna su vremena, intenzivni su događaji, nije lako posložiti stvari. Zaista, zadnjih posljednjih 40-30 godina smo spavali. Ali nije lako iz razloga, i malo pre smo to pominjali, prvo trebate ovde da se složite unutar kuće oko najvažnijeg nacionalnog pitanja. I evo, privodimo ovaj razgovor kraju. Neću da završimo, da ne prokomentarišam ono što je bilo od pre tri dana. Šta ste videli u Skupštini? Uvek smo mi, naš je parlament bio buran, od 90-ih pa ovamo, od tog uvođenja višestranačja. Ali ne možete da se ne zapitate zašto je ovo u utorak, ili utorak, utorak bilo drugačije i po čemu je bilo drugačije nego svi prethodni. Dakle, vi ste došli na konstituisanje parlamenta. To je jedan svečan čin, polaganje zakletve. Pa dajte tog dana u sve te naše razmirice da kažemo dajte tog dana da se ovo konstituiše, posle ćemo da koplja argumentovano kako bi trebalo da bude, da se uočava. Jednostavno, opozicija želi da stvori atmosferu da su izbori apsolutno pokradeni i da je to sada taj prelomni moment gde oni treba da nasilno to i ne kriju da preuzmu vlast i oni idu da se kreira takva atmosfera u društvu. I oni nisu prezali od toga i da konstitutivnu sednicu Narodne skupštine pretvore ono što smo videli i da zakletva bude ne u sali Narodne skupštine, nego u holu pred televizijskim ekipama, što je opet presedan jedan skandal kakav nije viđen. Ali posle onog obraćanja i njihovih stavova u Evropskom parlamentu, mene je juče to njihovo obraćanje u Evropskom parlamentu totalno bacilo senku na ono što je bilo u Narodnoj skupštini i ako imate onakvo obraćanje, onakve zahteve, onakve stavove te opozicije, mislim da je čak... Ali dobro, a što vam je bacilo senku? Ako ste imali onakvu konstitutivnu sednicu, šta ste očekivali da neće ići u Strasbur? Ne, ja sam očekivao da će ići u Strasbur, ali kada imate zahtev da se direktno ukine suverenitet vaše države, po meni je valjda veći skandal što su oni direktno tražili ukidanje suvereniteta i do tog nekog zadnjeg momenta sam se nadao da se bar oni neće obratiti, da će pustiti te evroparlamentarce koji bi svakako takvu rezoluciju usvojili i bez njih. Mislio sam da će ta neka priča da bude posle onog njihovog obraćanja gde vi direktno tražite kao 1914. da strane komisije sprovode istragu po Srbiji. Vi sad kažete svakako bi bila usvojena i bez njih. Dakle, šta ćete mi kažete? Hoću da kažem. Džabe su se brukali, jel? Džabe su se brukali, to je definitivno i hteli su tu po njima pobedu, što je po meni apsolutno jedan politički poraz da pripišu sebi, a takva rezolucija bi bila svakako usvojena. Mislite da Viola von Kramon, Picula, Šider ne bi usvojili onakav tekst kakav je usvojen sa njima ili bez njih? Dakle, ono što se desilo u Skupštini je zaista jedan izuzetno sramotan čin i nastavak svega onog što se dešavalo i posle izbora na ulicama, naravno i pre toga u Skupštini. Taj dan u Skupštini kada je zaista trebalo da svi pokažu jedno poštovanje prema instituciji Narodne skupštine. Oni to nisu pokazali. Ovo što se desilo u parlamentu, Evropskom parlamentu, je samo nastavak svega toga i pokušaj da se, naravno, Evropska ili međunarodna zajednica umeša u unutrašnji sukob, da se produbljava kriza politička i da na tom talasu i negde i dođe na vlasti. Žao mi je, zaista, ova zemlja zaslužuje jednu dobru opoziciju, konstruktivnu opoziciju, pogotovo u vremenima u kojima živimo, u izazovima koji nas očekuju u ovoj godini i u sledećim godinama. Dakle, mi pričamo neprestano o Kosovo. Kosovo jeste vidljiv problem i tu svi znamo, ali postoji problem koji se zove Republika Srpska, koji je možda i veći problem, problem koji možda se spoji ili da se odvojeno rešava, dođe do određenih sukoba koji možda se prelije u regionu i to je nešto što mene zabrinjava. U tom trenutku vi imate jednu opoziciju koja se pokušava da uvuče međunarodnu zajednicu da na jedan zaista neprizoran način radi jednu reviziju izbora i da urušava suverenitet zemlje. Šta završavam? Zaista vrlo specifično je što se u toj rezoluciji ističe jedan deo koji je neverovatan paradoks i jedna bizarnost, a to je da je Vučić zloupotrebio zahtev opozicije za prevremenim izborima, raspustio Skupštinu i raspisao prevremene izbore. Pričamo o jednoj bizarnosti u celoj toj priči i šta je
epilog ovog vidjet ćemo za mjesec, mjesec i po dana zaista. Dobro, ali kad uzmete sve od maja šta se dešavalo, nije to sad ništa što vas je iznenadilo da će od onoga, hoćemo izbore, nećemo izbore, pa na kraju dajte nam izbore. Da. Čeka nas koleginica Mira na teritoriji Šapca u Bogatiću da se uključimo. I samo za kraj da vas pitam, jeste gledali Takerov, Karlsonov intervju? Gledao sam, nažalost, ispremili vremena i to da prokomentarišemo. Evo možemo kratko. Bilo je reći o nama i to je ono što je opet svakako pohvalno kada predsjednik Ruske federacije priča tako o vašem narodu, ali mislim da je ujedno i opasno zato što se ta posebnost našeg slučaja i po pitanju bombardovanja, a zatim i nezavisnosti Kosova, što je stvarno presedan i 99. je otvorena Pandorina kutija koju oni ne znaju kako sada da zatvore. I mislim da je po nas opasno da se insistira da je upravo na našem pitanju, pitanju Kosova i bombardovanja Savezne republike Jugoslavije napravljen presedan. To je predsjednik Putin svakako izjavio u tom intervju i to jeste činjenica, ali nisam siguran koliko to nama donosi benefita da se u svetlu rata na istoku Evrope on poziva na slučaj Kosova i Metohije i kako on ne radi sada ništa strašno kada su Sjedinjene Američke Države to već uradile 99. godine. Također, slažem se sa Markom, dakle, vrlo je važno da se čuje i druga strana, dakle, Putin, nemamo baš previše prilike da slušamo neki njegov ovakav intervju, ali zaista se slažem. Pa dobro, neko kaže, nije sam hteo te prilike da obezbedi, da su mnogi hteli, on nije hteo, da je Takera izabrao, je li zato, kako je rekao, ima stav i integritet, ja? Jasno, apsolutno ga nije izabrao slučajno. Ali, ajde, okej, niste odmah povezali sa nama, što je u redu, ja bih vas to svakako i pitao. Ali šta ovaj intervju, je li, hoće li odgovoriti onome što je bio cilj? A to je da Taker upozna američku javnost, šta oni to ne znaju da se dešava u Rusiji, zašto je uopšte Putin napao Ukrajinu? Pa ako uzmete da je prvih 20-25 minuta obraćanja upravo istorijske konsekvence koje su dovele do toga da Rusija interveniše u Ukrajinu, jasno je da je intervju imao taj cilj da se, koliko je to moguće, objasne razlozi zašto je Rusija intervenisala u Ukrajinu. Sada, koliko će to imati konkretno učinka, ja ne znam i nisam siguran, ali je svakako to bio cilj intervjua. Interesuje li to prosječnog Amerikanca uopšte? Prosječnog Amerikanca svakako da ne interesuje i daleko od toga da on može i da tih 25 minuta da mu je dovoljno da uopšte razume gde se nalazi Ukrajina i kakve su to geopolitičke igre koje se odvijaju na istoku Evrope. Ali s druge strane, mislim da ovaj intervju i da opet američka javnost čuje Putina je opet neka, tako reći, podloga u svetlu trke za predsjednika Amerike i da donekle pogoduje Trumpu i njegovoj politici. Ja mislim da je ovaj intervju više za unutrašnju političku upotrebu Putinovu. Idu također predsjednički izbori u Rusiji. Nisam siguran da će za milimetar promeniti mišljenje bilo koga Amerikanca o Rusiji i napadu na Ukrajinu. Tu je prosto nepromenjivo. Stvar je unutrašnjih političkih upotreba, manipulacija Srbijom je nešto što je vrlo opasno. Dakle, nešto što prosto nama u ovom trenutku... Je pa lepo ste rekli manipulacija Srbijom. Kako? Lepo ste rekli manipulacija Srbijom. Emotivno. Da. Pa, nisam emotivno. Hvala vam. Ali i manipulacija.